Kod mene nema ništa na lažnjaka. Ja kad volim, volim do daska. A kad bijem, otpadaju šnicli. Dobroveče i dobrodošli u Niški kulturni centar na tribinu prvih 100 godina Reala sa Nišada. Drago mi je što ste večeras naši gosti i što ste svoje vreme odvojili da večeras budete sa nama. Među poslanim gostima, to jest moji i vaši gosti večeras su gospodin Milovan Obradović, kapiten zlatne ekipe fudbalskog kluba Radnički. Gospodin Aleksandar Jovanović, sportski direktor fudbalskog kluba Radnički. I gospodin Vladimir Đorđević, filmski reditelj. Zbog odlaska novog leta iz inostranstva, gospodin Nenad Stojanović večeras nije sa nama, izvinjavam se, ali da, evo, u njegovom imenu izvinjavamo svi mi što večeras nije ovde, da podeli svoje iskustva sa nama. Fudbalski klub Radnički Niš osnovan je 24. aprila 1923. godine. Ove, 2023. klub proslavlja vek postojanja. U turbulentnim ratnim godinama klub je imao svoje padove, ali mnogo više bilo je uspona. U sezoni 1961-1962. fudbalski klub Radnički plasirao se u prvu saveznu ligu, nakon čega je postao standardni prvoligaš i uspešni predstavnik Jugoslavije u evropskim kupovima. Najznačajniji rezultati na inostranoj sceni su vezani za učešće u UEFA kupu i najbolji rezultat polufinale ostvaren je 1982. godine. Na čelu tog zlatnog tima fudbalskog kluba Radnički bio je gospodin Milovan Obradović, naš večerašnji gost. Reč gospodinu Obradoviću i pitam ga kako je to bilo u periodu kada se pisala istorija ovog kluba. Jako mi je drago što večeras vidim i mlađu publiku, što u našem tribinskom programu večeras su prisutni od 7 do 77 godina i pozivam vas da svojim komentarima, pitanjima uzmete učešće i pitate sve ono što vas interesuje ili kažete nešto što nismo znali i podelite sa nama. Gospodine Obradoviću, kako je to bilo kada se pisala zlatna istorija? To je veliki ponos ovog grada, svih stanovnika ovog grada i regiona. Mi smo formirali naš tim koji je posle toga postigao vrhunsko rezultate negde 75-76 godine. Fudbalski klub Radnički 1975. godine osvojio Balkanski kup, koji je bio vrlo ozbiljno takmičenje. Mi smo tada eliminisali Levski i Sofije, 17 Tirandori iz Tirane, Panionije su iz Atine i finalno smo pobedili Pjesni Šehin. Posle toga ta ekipa kreće uzlaznom linijom, željena afirmacije pojedinačne i kolektivne. Grad Niš je stao uz Radnički, uz tu ekipu. Ja sam bio, znači, aktivan, učesnik svih razgovora u rukovodstvu grada, sa rukovodiocima firmi i preduzeća koje su tada Radničke podržavale i veliki broj finansirao. I mi smo pobedili jednu dobru ekipu, imali smo dobre trenere, i te godine 1980. nama je trener bio Dušan Enković, a pre toga su bili treneri Đorđe Kačunković, Miroslav Ivković, Klišović, Duročić, Josip Mića i onda je došao Nenković koji je znači, tu ekipu samo učrstio, formirao, napravio standardni tim i mi smo krenuli 1980. godine. Igrali smo prvi kup UEFA, igrali smo sa Laskom u Lincu prvo kolo, to je bilo fantastično, mi smo cela kompletna struktura Radničkog je bilo u prostorijima na Kuhali Čaj, čekajući izveštaj iz Cirika, sa kim igramo prvo kolo. I onda nam je predsednik Komiška poslao poruku da igramo sa Laskom u Linca.
I ja sam, kada sam 94. godine objavio u knjigu, priča te utakmice znala se na lepom plavom Dunavu. Mi smo odigli jednu fantastičnu utakmicu u Lincu pred ogromnim brojem gledalaca, i to mnogo naših ljudi, i tamo smo ih i pobedili. I taj prvi kup u UEFA igrali smo tri kola. Znači igrali smo vas iz Linca, Beroje Stare Zagore i onda smo organizirali Real Zeta 67 koji je te godine bio finalista kupa UEFA. Nastavili smo uspešno takmičenje u našem prvenstvu. Nije bilo lako ući u kup UEFA pored velike četvorke Partizan, Zvezda, Hajduk, Dinamo. Mi smo sledeće godine ponovo ušli u kup UEFA i igrali smo prvo kolo 81. godine protiv Napolija, pa smo zatim igrali protiv Grasshoppersa, pa protiv Feyenoorda, pa smo igrali protiv Dundee Uniteda i u polufinalu, u petom kolu takmičenja smo igrali protiv Hamburgera. Hamburg je bio velika ekipa i danas i svaki put je velika. Sledeće godine, 83. Hamburg je osvojio kup šampiona. Znači, to govori sve. Mi smo znači, u Nišu pobedili sa 2-1, tamo smo ih ubili, zato što nismo imali dovoljno snage i mislim da smo pogrešili i u taktičkom stavu. Imali smo nekoliko šansi u prvih pola sata, nismo dali golove, to u futbolu sportu ne kazna. Kad ne daš gol Kapela, stiže kazna i premao jedno drugim, mislim da budu jedno od Hamburgera. Sljedeći, treći kup UEFA je bio, ja nisam igrao prve dve utakmice, sam služio u vojsku, igrao je Sen Galen, Inter, Bratislava i u trećem kolu je Hajduk iz Splita. Mi smo Hajduka pobedili više puta u Splitu. Ja sam igrao u tri utakmice gde smo pobedili, jednom na starom stadionu i dva puta na novom stadionu u Polju gde smo pobedili Hajduk. I taj treći kolo tog kupa UEFA nam je Hajduk vratio. Znači sve ove poraze i pobedili se ovde sa 2-0. Mi smo igrali u revanšu vrlo dobro, imali smo bezvanredne prilike u prvih pola sata i nismo dali golove i odlično to stiže kazna i izgubili smo isto isto kod Duka što mi da smo mogli istosti dobre ekipe. Eto, to je ono što mogu da kažem. Znači, mi smo živjeli vrlo kompaktno, bili smo drugovi, prijatelji, kumovi. Znači, jedna ekipa koja je po svakom međusobnom problemu je sve moguće znala, pomagali smo jedni druge, usmjeravali ih na upisivanje fakulteta, na studiranje, tako da iz te naše generacije nekog futbolera završimo fakultet. I pravni, i građanski fakultet, fizičke kulture, i stomatološki fakultet, tako da ozbiljno smo pristupali budućem životu i životnim pozivima. Vi ste u toj utakmici postigli pobedonosni gol. Za Radnički ste odigrali 553 utakmice. Kako je to sada kad pogledate na tu istoriju, kad pogledate unazad? Šta biste mogli da kažete o tom periodu i da li će neko, šta mislite po vašem mišljenju, da li će neko uspjeti da vas prestigne u tom broju odigranih utakmica? U kojoj piše da sam ja rekorder po broju odigranih zvaničnih utakmica, 553 zvanične utakmice, što je nevjerovatno broj utakmica, ja sam igrao skoro 7 utakmica, malo sam pozirao nekoliko puta žuti kartoni, znači punih 11 godina sam ja igrao u Radničkom i stvarno mogu da kažem da je to zlatan period. Taj gol koji sam ja dao, to je fantastično. Sada baš razgovaram s direktorom. U to vreme, ja sam bio ovaj objekat vrlo moderno, ofanzivno. I što je rekao komentator Petar Lazović, koji je tu utakmicu komentarisao, on je rekao, Obradović se naljutio. Pa ljutio se Obradović i ja sam stalno se naljutio, tišao sam trenirao sa celom ekipu i dao sam gol. Španije gde smo u finalu igrali sa Real Madridom. Mi smo
pobedili sa Nagoskom 7-0, oni su pobedili Badakon i u finalu smo igrali sa Real Madridom. Velike, mislim, igrati protiv Real Madrida u finalu nekog drugega, kome onda se opiše. A ja kao kapiten Radničkog, zastavice sam menjao sa čuvenim pobojenom i kapitenom Reala Del Bosque. Da li je to i u karijeri nešto lepše i nešto što ostaje trajno zapisano? Cenjena ekipa na čitavim prostorima. To je velika stvar za, i nadamo se, ja to stalno potenciram, da će Radnički sada slavići 100 godišnjicu da krene u 101. godini na dalje da krene u vašim zlatnim koracima. Da, našim koracima na uspjesi. I to je iskreno, evo danas sam gledao i pre, gledao sam ime tele kanal koji nije loš, gledao sam ime tribine koje treba da budu pune na tim utakmicama, želim stvarno da se Radnički vrati na te tragove prošlosti. Da dostigne 25.000 gledalaca, kako je to bilo u toj utakmici. Pa igrali smo mi sa 85.000 gledalaca u nabavi. Na Sao Paulo, to je nemožno se opiše, to je strahovito. Znači, to je toliko veliki broj gledalaca na tome. A Radnički tada igrao i u našim prostorima, mi smo igrali protiv Zvezde u Beogradu 50.000 ljudi. Mi smo igrali u Zagrebu 30.000, u Splitu 30.000, u Sarajevu 25.000. Znači, mi smo bili popularan i cenjen i klub s kojim mi smo potencijalni da igre. Plašili su se naše igre. Mi smo imali i taktičke postavke, to je Ivko Glišević, je obtjenjeno na svojim taktikama. I momci, danas igramo protiv Partizana u Beogradu. Morajte na čumu na štavajte. Evo idemo, evo sad tim ću da saoštim. I kaže, imaš ti. Europa te igra, to je 10 igrača. Aaa, to je samo po jednom bodu. Pešić je, ulazim sa 2 bode. Mi pobedimo Partizana u Beogradu, samo manje da. Mislim, šta mi želim već o tom? To je ono što ja iskreno želim. Iskreno želim, ono ja znam nekog dečaka iz tamo znam i neke starije futbolere. Evo, u posljednje vreme sam počeo i sa rukovodstvima da se viđamo tu oko stadiona, oko priprema za proslavu i moja želja da se formira muzej jer fudbalskog kluba Radnički da se u okviru grada od istorijskog arhiva, od gradskog muzeja formira jedan deo gde će biti sportski kolektiv. Nije samo Radnički, nego od ostalički kolektiv koji zaslužuju da se nađu u tim muzejskim prostorima. Raspada Jugoslavije bio je težak period za Radnički, a klub je više puta stizao do trećeg ranga takmičenja. Radnički je ponovni član elitnog ranga od sezone 2012-2013. Po prvi put nakon sezone 2002-2003. u sezoni 2017-2018. uspeo da osvoji treće mesto u šampionatu Srbije i tako obezbedi plasman u kvalifikaciji za Ligu Evrope. Već naredne sezone 2018-2019. po prvi put u klubskoj istoriji šampionat završava na drugom mestu, a u Kupu Srbije stiže do polufinala. Gospodin Jovanović, vi ste deo mlađe istorije kluba. Neko ko je prošao kroz sve tri lige do Evrope, kako je po vama bio taj period? Prvo moram da kažem da je zaista i teško igrati i pričati posle ovakvog izlaganja i posle ovog uspeha koji su oni ostvarili. Taj period nekako bio je i težak i sladak i lak i stvarno bio turbulentan. Bukvalno nekako po meni je možda i najdraža sezona bila ona u drugoj ligi kad smo igrali na Mašinčevom terenu, kada je stadion bio jako, nije baš veliki stadion, ali je bio uvek pun, nekako publika odmah uz teren, neko pravo na fudbalska atmosfera. Imali smo i kasnije, posle toga, zaista dobre periode gde je publika dolazila, gde je bio i pun stadion. Nikada neću zaboraviti pun Jug protiv Zvezde, da je ta pobjeda posle dugo, dugo godina. Nekako period u ovoj našoj istoriji nije bio kao i pre. Pre su mahom igrali igrači koji su tu iz Niša, koji su osjećali više klub. Sada, u poslednjih godina, ima po par igrača koji su tu iz Niša, koji prođu
fudbalsku školu Radničkog, nisto doći i odrađivati taj trening i igrati za klub, a nisi iz tog grada, nisi iz tog kluba. Nažalost, to su neke druge priče, biće dosta vremena potrebno da se to ponovo ispravi. Teško da će klub u budućnosti ponoviti ovakav uspeh kao što je imala ova zlatna generacija. Međutim, šta je tu je, mi moramo dalje, gledamo da predstavljamo ovaj naš klub na najbolji mogući način. Ove godine nam baš i ne ide dobro, evo, borimo se za opstanak, grčevito, to je sport, svako može da dođe, da pljuje, da vređe, da navija i da ode, mi nemamo gde da odemo, mi smo svaki dan na tu klubu, borimo se koliko možemo, nije lako, međutim, mislim da ćemo uspjeti na ovaj veliki jubilej da ostanu u Superligi i od naredne sezone ponovo pokušati da dođemo do te Evrope, jer u ovom periodu sve više od Evrope i od drugog mesta je bukvalno nemoguće. Šampion ne može da bude ni Partizan, a kamoli Radnički ili Vojvodina ili ko drugi. Ja sam uvek tako kažem onako što mislim, to zaista mislim i to je tako. Taj period je bio onako, da kažem, težak kada smo igrali Srpsku ligu. Para nije bilo ni na vidiku, imali smo 90% igrača iz Niša, kažem ponovo. Druga liga onako, kad god smo igrali tu drugu ligu, mi smo ili ispadali ili se vraćali odmah u Superligu. Već kad smo ušli u tu Superligu, kasnije smo bili, da kažem, onako standardni član te lige. U početku onako, na sredini tabele, to nam je bio uvek i cilj. Dok recimo par poslednjih godina je uvek nekako cilj taj izlazak u Evropu. Nije lako, naravno u ovim vremenima, evo malo kad smo čuli, ceo grad je bio uz njih, sve firme, ljudi iz grada, sa nama sada trenutno nije niko. Mi smo samo sa navijačima i sa ljudima koji su tu, a to najbolje znaju oni koji su svakog dana tamo. Borimo se koliko možemo, preživljavamo tako što moramo da prodamo najbolje igrače. To nije lako, svako neko, to su obično mladi igrači koji tek kreću da igre, koji će za par godina vrediti možda i 10 puta više, ali šta je tu, mi moramo to sada, da sada je to tako. Bukvalno svake godine mora da vidiš koga da prodaš, koga da dovedeš da prodaš posle godinu ili dve, da vodiš brigu o svojoj školi, o uslovima koji su tamo, da kažem onako, korektni, uvek može bolje, ali nije lako, borimo se svakog dana i dok je god ove publike, imat ćemo bolju i želju. Meni je samo krivo što malo više ne dolaze ljudi na stadion. Nije Radnički, ni Jaca, ni Propadalo, ni Toče, ni bilo koji navijač, Radnički je mnogo više od svih nas, tako je bilo, tako će uvijek biti. Prosto je ovo kluba, nadamo se da ima neki bolji dani. Pomenuli ste da ste uvek uz navijače i navijači su uvek uz fudbalski klub Radnički, inače poznati su kao Meraklije. Nikada ih nije pratio loš glas i uvek su na tribinama bili najveća podrška igračima. Jedan od onih koji Radnički nosi u srcu, a neprekidno ga bori sa tribine, jeste i gospodin Vladimir Đorđević. Kako su Meraklije bodrile svoje igrače sa tribina i kako vi sada kao jedan od pripadnika Meraklija kroz svoj aktivizam koji se sada bavite gledate na to? Prvo da pozdravim se ovog dana, ima puno mojih drugara, puno ljudi koje znam, tu ima i prijatelja mog pokojnog oca i tako dalje, zaista smo porodica, to je vrlo bitno i mislim da je suština biti Meraklija, navijati za Radnički, biti Nišlija, upravo to zajedništvo, da smo zaista svi kao jedna porodica i to mi se stvarno puno znači što vidimo ovde puno ljudi koji su u nekom trenutku mom životu bili vrlo važni za mene. Nije lako da se govori o vaše pitanje, mislim, ja inače puno pričam, znaju ovde ljudi, kažu profesor, dosta priča. Znate kako, ja kad sam bio klinac, bio sam, recimo, jedno dete žgoljivo, nikakvo,
10% vide na desnom oku, znači slabo vido dete, ne može da se uklopi nigde, ne može da igra futbal, stavlja ga da glumi stativu pošto ne može da brani itd. Jedina, ajde da kažem, ekipa ljudi koja je bila spremna da me prihvati takvim kakav ja jesam, bez ikakve predrasude, bez želje da me omalovaži, bez želje da, nemam pojma, se pokaže da je jača, sposobnija od mene, to su bili navijači Radničkoga. Mi smo bili klinci, znači 10-12 godina života, zaista deca, na bulevaru i to je takva jedna grupa ljudi koja je pokrenula tu navijačku grupu, takva jedna energija, takvo jedno drugarstvo, takva jedna, ajde da kažem, niška priča, kako je nemoguće opisati, ja se bavim filmom, ja prosto nisam siguran da bih znao da prenesem to na film, tu vrstu zajedništva i drugarstva koja je tu postojala. I taj inkluzivni moment, taj moment u kome su navijači Radničkog spremni da prihvate svakog, bez razlike, a ljudi znaju da ne nabravamo sad, imamo mi puno priča iz mnogo decenija koje su iza nas, jako zanimljivih priča, sad možda nije ni vremen i mesto za to, ali zaista ta inkluzivni moment je vrlo važan. Jedna legenda s naše tribine, čuveni Sale, dečko koji ima Downov sindrom, koji je bukvalno legenda tribini, koji je uvek bio prihvaćen od svih, bez i trunke predrasude, bez i trunke nekog lažnog sažaljenja, nego zaista otvoren iskreno kako samo dobar čovjek može da prihvati. I meni u stvari uvek suština, na stranu fudbal koju obožavam, meni uvek suština toga da budem Meraklija, da stojim na toj tribini, upravo bila ta ljudskost kod tih ljudi. To je nešto što nisam na puno mesta uspeo da sretnem. I mislim da ta ljudskost i to zajedništvo nije do kraja u najboljoj meri valorizovano. Nije do kraja u najboljoj meri postalo nešto više. Mislim da postoji mnogo prostora da navijači Radničkog zaista mogu ozbiljnije da se bave i humanitarnim radom i radom u zajednici i da zajedno sa klubom mogu da postignu mnogo veće rezultate kada je u pitanju jačanje tog nekog lokalnog niškog identiteta, kada je u pitanju jačanje jedne solidarnosti sa recimo ugroženim kategorijama stanovništva. Jer vi kad pogledate istoriju kluba, od osnivanja kluba, kroz sve ove decenije, kroz ovih 100 godina, jedna od glavnih stvari koja je dovodila ljudi u Radnički, koja je dovodila ljude ka tom klubu, bilo da su oni bili igrači, rukovodioci, političari ili navijači, jeste bila mogućnost da se utiče na zajednicu. I tu ima nebrojeno puno priča koje to pokreću. I još jednu stvar moram da kažem, lutam od teme, ali mnogo bitno. Čuli smo gospodina Obradovića i priču o 10. godinama. Čuli smo kako Namaca kaže da je jako teško određenim uslovima koji postoje danas da se funkcioniše itd. Ako pogledate istoriju kluba, svi najveći rezultati Radničkog, znači 62. ulazak u prvu ligu pobeda u Skoplju, 75. osvajanje Balkanskog kupa, 82. godina polufinale kupa UEFA. Sva tri ključna velika događaja u istoriji kluba su isključivo vezana za veliki uspeh ekonomije, privrede i obrazovanja koje postoje u Nišu. Zato što se zajednica je napredovala, grad je napredovao. 62. grad počinje da bude nešto što je prelazak iz jedne, da kažem, provincije u ozbiljan evropski grad. Dobili su fakulteti, dobija se elektronska industrija, sve u istoj godini, u 2-3 godine razlike. Stvaraju se, dakle, svi uslovi da jedan fudbalski klub može da stekne kapacitete neophodne za velike domete. Znači, tek kad je grad stao, tek kad su se stvorili ti uslovi, mogu i klub da napreduje. Drugi primjeri koji nisu Radnička, recimo čuveni uspesi Dina koji su vezani za fabriku Duvana i tako da je, sve to ništa nije slučajno, sve je to plod jednog sistematskog, ozbiljnog rada na širokom frontu, što se kaže. Znači, svi akteri učestvuju u nečemu što vode rezultatu. 82. isto. 82. pa da nije bilo elektronske industrije, da nije bilo tog čuvenog Slobodana Kobliške koji je bio dekan građanskog fakulteta i predsednik Radničkog.
Znači, čovek vrhunski intelektualac iz jedne veoma ugledne porodice Niških Slovaka, rodom iz Dubrovnika, dakle, vrlo ugledan jedan čovek, sa, što se kaže, sa pedigreom, to nije najbitnija stvar u njegovoj priči, nije loše da se kaže, staje na čelo kluba i uspeva da napravi potpuno jedan neverovatan, neviđen uspeh koji niko nije mogao da predvidi, samo možda 10 godina ranije. Dakle, da bismo mogli da napredamo, to ima veze sa navijačima, zašto se ovo pričam, zbog toga što su upravo navijači deo te zajednice, ta je, da kažem, baza koja može da pokrene ozbiljne promene u našoj lokalnoj zajednici. Valjda sam odgovorio na vaše pitanje. Vi ste filmski reditelj i autor knjige U nastajanju o prvom predratnom periodu kluba. Zašto baš taj period i postoji li neka nova činjenica koju ste otkrili, a koju možete da podelite večeras sa nama? Da, mislim, pošto pripremio se za ovaj trenutak 100 godina kluba, ja sam tamo u doba kada je bila korona i ona izolacija, počeo da radim na tom rukopisu, imao sam sve vreme ovog sveta, pa sam mogao i istražujem i tako dalje. I ukapirao sam zapravo da mnogi podaci koji postoje, i koji su, da kažem, zvanična istorija kluba, ne komuniciraju dobro između sebe. Zapravo različiti autori navode neke različite datume, različite godine, da prosto ima puno nepodudaranja koja dosta odmažu u kreiranju te neke, da kažem, vremenske linije događaja, šta se kada desilo, koji je događaj vodio ka čemu, šta je prouzrokovalo, šta i tako dalje, što je sve vrlo važno za strukturu tog jednog, u to vreme sam verovao filma, međutim, previše velika priča da bi mogla u našim uslovima da se napravi film. I onda kada je prošla korona, ja sam prosto sa svojim prijateljem Milutinom Mirtovićem, koji radi, istoričan čovjek koji radi u istorijskom arhivu u Nišu, seo, razgovarao, izložio mu koji su problemi, ispostavilo se da on već to do neke zna, jer si sam kao veliki navijač kluba interesuje za to isto. Mi smo krenuli u jedno istraživanje, odnosno on je krenuo istraživanje, sam ga više gurao ka tome da bude uporan. I evo od COVID-a, kad je to bilo pa do danas, znači te dve godine, uspeli smo da prikupimo dosta arhivske građe i faktografskih dokumenta koji ranije nisu bili ili poznati ili nisu bili tretirani kao ozbiljna građa, a trebalo bi. I to nas vodi ka tome da sada imamo određena saznanja koja nam pomažu da možemo da zaokružimo tu, ajde kažem, sliku, tu biografiju, stogodišnju biografiju našeg kluba. I to je dosta zanimljivo, tu ima puno stvari koje su, kako bih rekao, interesantne i intrigantne, i naročito za ljude koji se bave istorijom sporta ili istorijom grada, mnogi od tih stvari mogu da budu stvarno zanimljive. Ja ću pokušam ukratko to da objasnim, da ne bi oduzelo puno vremena. Mislim da bi neko svirka da se ubrzam. Ono što je zanimljivo, to je da je klub nastao u jedno vrlo turbulentno vreme. Klub je nastao kao klub radnika u vreme kada biti radnik u Srbiji i Jugoslaviji nije bilo ni malo lako. Nastao je kao proizvod jedne sindikalne borbe, jednog političkog organizovanja unutar komunističke partije Jugoslavije, što u to vreme bilo ogromna hrabrost i čak i ludost. To su ljudi koji su svakodnevno rizikovali svoje živote, jer su se, osim željom da se bave sportom, koji nije prosto bio, nažalost, za svakog, imali su i želju da menju svet u kome su živali. Pomalo idealistički, oni su verovali da fudbal i zanimljivo ženski rukomet, jer je takođe u okviru radničkog u to vreme nastala i ženski klub HZN, to je veliki rukomet, dakle žene su bile takođe aktivno uključene u taj sportski život. Oni su verovali da sport može da bude mesto koje će da okupi ljude iz jedne iste klase i da im da smernicu za njihov dalji društveno-politički, sportski, kulturni itd. razvoj. Skupili su se u radničkom domu, pored klubova ovih napomenutih imali su kulturno-umetničko društvo Abrašiv, gde su negovali tradicionalne igre, ali modern ples, muziku itd. Dakle, jedna zajednica koja se verovatno ne razlikuje mnogo od ove naše današnje, osim što je bila pre 100 godina i što je bilo u nekim drugačijim društvenim istorijskim uslovima. I sad oko tog pokretanja kluba. Mi smo dosta dugo, sve do pre 20-30 godina, učili i svuda je to pisalo tako da je klub osnovan 1. maja 23. I onda se nekako pojavio datum 23. april 23. a niko ne zna odakle se pojavio taj datum 23. april. Pojavio se na Wikipediji,
neko je ili nešto istraživo ili nešto samo promenio, ali je ostala velika rupa da li je taj datum osnivanja 1. maj 23. april. I budući da to nije bilo moguće utvrditi, i dalje nije moguće utvrditi jer je zgrada radničkog doma 28. godine zapaljena i izgorela, pa se sva dokumentacija nestala, mi ćemo danas da se držimo toga da datum osnivanja 23. april ili 1. maj 23. godine, u svakom slučaju držimo se 23. I sad taj klub je, da ja skratim priču, 28. godine zabranjen, zbog toga što je u okviru, odnosno pod diktaturom kralja Aleksandra, rad takvog jednog kluba koji ima komunističko i radnički predznak, prosto bio zabranjen. Klub je bio zabranjen i mi smo učili dosta dugo iz zvanične istorije da taj klub nije funkcionisao sve do 36. godine. Međutim, zahvaljujući ovim saznanjima o kojima sam malo pre pričao, vrlo jasno se vidi da postoji jedan kontinuitet u radu kluba. Naime, klub kada je bio zabranjen 28. godine, čitavo rukovodstvo, svi igrači i sav novac koji je pripadao klubu se spaja sa tada postojećim klubom Građanski Niš i zapravo Radnički od tog trenutka pa do 45. godine funkcioniše pod nazivom Građanski. To dosta dugo nije bio deo zvanične istorije kluba, međutim dokumentacija do koje smo uspeli da dođemo, naročito izvodi iz Beogradskog loptačkog podsaveza gde je klub registrovan, vrlo jasno kaže, postoji dokument gde kaže izveštavaju se klubovi da je Radnički sport klub Niš promenio ime u sport klub Građanski. Dakle, vrlo je jasno da se od 28. godine istorija kluba i tradicija kluba nastavlja pod nazivom Građanski. Ono što je zanimljivo, boja dresova se tada menja iz crvene u zeleno-belu, tako da eto sad znamo da smo nosili od 28. do 45. godine zeleno-bela dresova, što je dosta zanimljiva stvar. 45. godine se udružuju ovaj klub, Građanski, i drugi klub koji je nastao u Trupalu 36. godine i doskora smo učili da je zapravo Radnički Trupale jedini nastavljač tradicije Radničkog iz Niša. Međutim, 36. godine se zaista formira klub u Trupalu, sačinjen od onih aktera iz fudbalskog kluba Radnički koji nisu bili zadovoljni spajanjem sa Građanskim. Naime, fudbalski klub Radnički od početka ima vrlo jasan ideološki predznak, radikalna levica, komunizam i tako dalje, dok je Građanski bio takođe radnički klub, ali da kažem umerenih političkih shvatanja. Nisu bili komunisti, prosto bili su ljudi liberali, demokrati i tako dalje. I oni koji su bili nezadovoljni ovim spajanjem su nastavili da se bave fudbalom i svojim radom u Trupalu od 36. godine. 45. godine ove dve reke, da ih tako nazovem, su liviju ponovo u jednu reku, zato isto postoji dokumentacija koja to potvrđuje, i Radnički nastavlja dalje svoj život. Još jedna zanimljiva stvar, 47. godine u vreme stalinizma i tako dalje, zbog ogromne velikog rivalstva koje je postojalo između železničara i Radničkog. To je rivalstvo koje mi danas ne možemo da zamislimo na nivou lokalnih klubova. Naime, rivalstvo lokalnih klubova između dva svjetska rata je bilo takođe veliko. Recimo, kad čitate štampu, sportsku štampu ono vreme, na lokalnu štampu, vi prosto ne možete da verujete u kojoj meri klubovi kao što su Sinđeli, Železničar, Car Konstantin, pa mogu slobodno da kažem, bukvalno mrze Građanski zbog toga što iz određenih razloga su postojale neke političke i neke druge razdelice u okviru Fudbalskog saveza. Te stvari dosta podsećaju na ove naše današnje stvari, mi smo i sami bili učesnici i svedoci nekih takvih dešavanja. Ali eto, znači istorija se uporno ponavlja. Zanimljiva stvar da je najveće rivalstvo bilo između Železničara i Radničkog, toliko veliko da čak kažu da je bilo tuča na utakmicama, što je nama danas nezamislivo da shvatimo za lokalni fudbal. I upravo zbog svega toga, tadašnje političko rukovodstvo 47. godine rešava da poništi ova dva kluba, zapravo da ih uzmiše, jer su verovali da će na taj način da smanje tenzije koje postoje među građanima, a koje su bile prouzrokovane fudbalom. Zapravo hteli su da ujedinjavanjem dva kluba naprave bolje uslove za funkcionisanje sporta. Železničar je bio izborio ulazak u Prvu saveznu ligu Jugoslavije, Radnički nije igrao ni drugu ligu. Gledano tako, Radnički možda je dobio nešto, u stvari niko nije dobio ništa, taj klub je proživao godinu dana, bili su veliki otpori samih navijača
da taj klub postoji i on je nakon samo jedne godine takmičenja u prvoj saveznoj ligi gde je zauzeo ubedljivo poslednje mesto, taj klub je rasformiran i ponovo se vraćamo na Radnički, na Železničar. I sve nakon toga je, kao što smo malo pre čuli i od gospodina Obradovića, ja sam pomenuo, zaista sve što se dešava nakon toga, svi uspesi i neuspesi kluba su direktno vezani za jednu opštu društvenu klimu koja je postojala u Nišu. Jednostavno, svaki put kad je grad išao jako dobro i kad su postojali uslovi da stvari mogu da se stane na čvrste noge, Radnički je funkcionisao dobro. To je taj proces. Ja mislim da je došlo vreme sada da mi izađemo iz tog začaranog kruga, ali to nije ovde tema ni za jednog od nas. Rešenje bi bilo da dobijemo novi zakon o sportu, da se omogući da i Radnički, kao što mi imamo jako puno uspešnih kompanija, imamo naučno-tehnološki park, imamo puno neverovatnih institucija u ovom trenutku koje su savremene u duhu svog vremena, čak i ispred svog vremena. Nažalost, mi sa svojim klubom to ne možemo da uradimo, mi se borimo za preživljavanje, jer uslovi zbog tog tima koji treba rečito da bude prvi koji ja sam spomenuo, zbog tog futbolskog kluba iz Beograda ne možemo da dobijemo ono što kao građani i kao država treba da dobijemo. To je novi zakon o sportu koji bi omogućio da taj klub krene u budućnost. Ovako ćemo da se borimo, preživljavamo, dobijamo i naravno uspećemo ako smo uspevali prethodnih 100 godina da povećemo i naravno sva. Svi znamo ko su legende koje je iznedrio fudbalski klub Radnički u novijoj istoriji. Gospodine Obradoviću, možete li se prisetiti nekih legendi koji su po vama obeležili taj vaš period u zlatnu istoriju i da pomenemo nekog večerasite ranije istorije fudbalskog kluba Radnički? Ja ono što mogu da kažem, to je period do 70. Ali u tom periodu od 40. kako je ovdje rečeno, od 47. pane imamo tamo ruke dvoje. Ali od 70. godine imamo ovdje u enciklopediji futbola takve legende, ja ću pomenuti, samo to su Knežević Miodrag, zatim je to Pantelić Dragan, Rajković Ljubiša, Stojković Dragan, tu sam i ja u tom spisku. Znači ima mnogo tih dvojera, ja samo ono što je ovdje zabeleženo, mogu da kažem da se meni je obukao, ali imamo mnogo vrhunski dvojera, to je bio Jovan Skilac, Dragan Holce, pa je bio Batić, pa je bio Jocić, pa... Znači, stavno je bio mnogo vrhunskih dvojera i ima svaka čast i oni koji su nisu više sa nama, svakim častu su nosili stavu kluba Radnički. Da se vratimo na pomenuti sudbonosni gol, rekli ste da ste taj gol dali iz inata. Kakav je bio timski duh u timu u kome ste igrali i koji ste predvodili? Ja kao kapiten uz saradnju čitave ekipe mi smo napravili veoma čvrsti i ambiciozni kolektiv. To je kolektiv koji je bio željen uspeha. Znači uspeh i mi smo cijenili protivnike, ali smo pre svega cijenili sebe i željen za uspeh. Zato smo i napravili te uspehe. Znači to je bio naš kolektiv, a ja kao kapiten tima sam neke svoje ideje sprovodio takođe kroz želju da se uspe u tim takmičenjima. To su moji igrači prihvatili i zato smo mi, dok smo bili kompaktni, dok smo bili zajedno i dok smo bili većina, mi smo uspevali. Kad je počelo to posle da se raspura, znači moralo da se dođe vreme da se ponovo napravi jedna kompaktna ekipa koja će imati uspeh. Gospodine Jovanoviću, kakav je sada timski duh? Pa dobro, ne baš kao tada, ali naravno uvek je ono kada se izvuče maksimum, dosta je drugačije nego pre, sada je to ipak više posao ovo. Fudbal je sada ozbiljan biznis, ozbiljna primjena su u srpskom fudbalu, pogotovo u poslednjih par godina. Recimo, možda je ova godina jedna od najskupljih u zadnjih 15 ili 20 godina. Sve te glavne ugovori, sve to je otišlo po 4-5 puta više. Više se fudbal igra zbog novca nego iz ljubavi, nažalost. Za prethodnih 100 godina, verujem da je bilo mnogo anegdota sa terena, iz svlačionica, sa tribina. S
Sećate li se nekih anegdota koje možete da podelite sa nama večeras ovde? Pitanje za sve. Pa ja sam neke, mi smo imali Ivka Bišovića koji je bio genijalan trener, imao i te životne, tako da kažem, fazone. I mi smo ovdje igrali jednu utakmicu proti Sarajeva i gubili smo, ne znam tačno, mislim sa 2-0 i onako smo ušli tužnu sučionicu. Znači, čutali smo na išare Ivko i nekoj momci, glavu gore, svaka vam čast. Nemoj da ste prešli centar. 2-0 je super, gubimo, ne više. Međutim, mi ga nismo poslušali i pobedili smo sa 4-2. I posle utakmice, evo rekao je, to sam namerno rekao, zato sam znao da neće da me slušate. Eto, to bih mogao da, da ovako prezentiram sad. Ja bih iskoristio diskreciono pravo da o navijačkim ovim dogodovštinama ne pričamo sad, pošto to nije nešto što ima puno toga. Ali ima puno zanimljivih stvari, mi se ovde stari navijači sećaju, sećaju se sigurno čuvenog Ostojića i kada su dolazili iz Zvezde da krade Ostojić, i sve to je jedna od velikih priča našeg kluba. I opet taj čuveni odnos sa Zvezdom, nikako da se iščupamo iz kanđe Crvene Zvezde, prosto to je nešto što nas prati kroz istoriju. Ostojić bio veliki igrač, velika želja Crvene Zvezde, bio potreban je Radničkom. I ima ta anegdota da kad su došli, kad su videli beogradsku limuzinu na benzinskoj pumpi Gorana Rajović, da ovaj Radnik stavi da natoče gorivo, a Radnik koji je radio kad vidio da su beograđani odmah utrčao da pozove, da kaže došli, kaže da ga kradu, zvao u klubu i onda kaže da je bila jurnjava po gradu, da ljudi iz kluba pokušavaju da se krivo osjeća da ga ne nađu beograđani, a oni ga jure po gradu, na kraju su ga uhvatili, mislim da je na kraju on hteo da ide u Zvezdu, tako da je na kraju otišao tamo. Ali to je recimo vrlo zanimljiva priča, znači to je skroz thriller jedan filmski, gde grad brani svog igrača da rode u Crvenu Zvezdu. To je recimo zanimljivo. To dobro, ima naravno, ima bukvalno možda svaka serija za svaku sezonu da se, evo sad šta ja znam, nešto ona što mi prvo padne na pamet. Neki najteži period svake godine su te pripreme, pogotovo za igrače, i obično 7-8 dan svim onako bude dosadno, monotono, da obično se trči, svi su umorni, svi ovo. I nekako ovo pričam dok sam igrao još uvijek. Uvijek mi smo bili nekako tu zadrženi za tu atmosferu i ko će drugi nego nešto napravimo bradijekom. I tako, a to je stvarno čudan čovjek, mislim, ja ga mnogo volim i bukvalno kad sam se vratio u Radnički, on me vozi na pripreme na Lasiju. Rekli mi iz kluba, kaže, da te ne pustam dok ne stignemo na Lasiju. Čovječe, to je stani negde pumpao, ono, ma kakvi, od prvog dana vidio sam da nešto nije u redu s njim, da čovjek, ali je jedan pozitivac za sve to. I onda bi neke pripreme na, da bilo je na Koboniku u Brzeću gore i igrali su dve ekipe, dve utakmice. Mi što smo prvu utakmicu završili, došli u hotel, istuširali se i meni padne na pamet, tu su bili ovi klinci, ja ne znam da li Nikola bio, bio je Apostolović, ja mislim, nije ni bitno par njih, imali smo karticu koja to otvara sva vrata. I odemo u Bradi, iznesemo mu celu sobu. Znači, ostali su samo kreveti bez posteljine, cela oprema, a on je jurio od ove druge da reši. Posle toga mi došli na ručak, a hotel pun, 3-4 ekipe, tu su bili Dexo i prvotimci. I u jednom trenutku mi ručku čujemo, to je vika, dranje, dere se čovek tamo na recepciji, zove policiju, zove. Tu su bili ovi iz Surdulice, zove, kaže, dođi ovaj, ne znam šta je u pitanju. Dođi, zvao policiju, kaže čovek, ma kakvi, bre, mi jedemo, ono, znamo mi, brato, šta je sve to. I tako, divljao, ceo dan divljao uveče mi, i bila neka kafana do sada, ono, u hotelu, došao na večeru, nije htio da jede sa nama čovek. Došao na večeru, neće da sedi sa nama. 2 sata sedeo sto pored, zvao taksi, ko će da ide kući, sve to, uvedeli ga nekako da dođe, i tako da kad god je nešto,
uvek je bilo to nešto sa Bradom, on nama, mi njemu, nije se znalo tu ko je ekonom, ko je igrač, ko je sada direktor, imamo taj neki odnos, tako da je zanimljivo, bukvalno svake pripreme, svaki dan je zanimljiv, ali mora da, da budeš tamo da bi znao šta je. Hvala. Ja znam da u publici postoje mnogi koji su vezani za Radnički. Evo ja vas pozivam ovom prilikom da ako neko ima pitanje, neki komentar, neku anegdotu iz redova publike, slobodno, izvolite. Neko od starije garniture koje... Pa evo ja. Izvolite. Radnički svoje vremeno, znači, cela mašinska je išla, elektronska, kad smo išli da, da pratimo. On je imao među prve četiri u bivšoj Jugoslaviji, znači, broj simpatizera među prve četiri je to. A šta sad treba uraditi sa Radnički? Svi veliki klub, a klubovi su iz velikih gradova. Znači, ovde treba u Radnički da bude ne samo Niški okrug, nego cela Južna Srbija. Zaista, ovo je bruka da se odvajaju pare za neke niske klubove gde se vrše, znači, razna ubivanja, znači, pušenje cigareta, pa se onda tu još alkohol pije, razne povrede, pa to je cirkus. Kakve su bile te utakmice na kojima ste vi bili navijač? Ispričajte nam malo. Pa nema na kojem nisam bio. Znači, ja sam bio i kad je Bob Cipri, kad smo primili gore u Beograd, kad je Radnički na prvo mesto bio i, ali cela mašinska skoro, zastave smo spremili. Znam gde je ono najsred ovde, ono što doživlje bilo. To mlada generacija ne zna da su velike muzike bile. Ja nikad nisam propuštao to da gledam Radnički. To su veliki ljudi, Obradovići, to je nešto, to su doživljaj. Znači, to treba doživjeti, a ne da pravimo ovoliko klubovi sad u ovoj situaciji i da finansiramo, jer ovde je Radnički broj jedan koji treba da se pomogne. A fudbal treba kvalitetno da se igra, znači stručno da se igra, a ne da se pravi u ovoj situaciji, pre su velike firme bile, giganti, veliki, sad ima. Da. Hvala, još neko, izvolite. Ja sam navijač Radničkog, on je u srcu, od 60. godine. Znači, znate da na istok, na zapadu je bio stari navijač Bora. Drugu je imao i Beli. Dao je postrek igračima, onda pamtim utakmicu sa Partizanom 3-1, Čurković kad je branio Anđelković i Miro Kukurini, veliki igrač, crn dečko iz Pirota, strašan igrač. Primorski mu daje loptu sa juga, oštru, nisko, on samo pod neka ovakvu nogu, ona ovo zaobiđe beka i on pravo i Čurkoviću da go. Nosili smo ga od stadiona do Čele Kule, to je negdje stanovalo. I Bojvodnog pasaža i sve navijali uz njega. Anđel Pele, Muja Hasanović. Hasanović. Hvala. Ima li još pitanja? Dobro. Gospodine Obradoviću, sada kada se okrenete na taj period, da li biste nešto menjali i ako biste, šta biste promenili? Šta biste drugačije uradili? Sad malo nešto krene što je iz mog ličnog interesa, ja bih ukinuo ograničenje od 28 godina za odlazak u inostranstvo. I ja nisam mogao da obavim kad su me tražili veliki inostranci. Ovo je sve 29, 23. Tada je znači bio propis, to je izborio se za ukidanje tih propisa holandski futboler Bosman. On se borio i uspio da se boli da sam učinio ograničenja za odlazak. I od tada je krenula sloboda kretanja futbolera u čitavom svijetu. Eto, to je ono što meni je osnovno. Zato što sam ja bio ugrožen, imam posla, ali ne samo ja, nego jedan veliki broj, vrlo ozbiljno poznali smo nije u datom trenutku da ode u neki od evropskih klubova.
Ono što mene zanima ovako lično, kako ste vi došli na ideju da počnete da trenirate fudbal? Znamo danas u današnje vreme, idu svi na neke treninge, neko se opredeli za rukomet, neko... U tom periodu nije bilo ovoliko izbora, da li je to bio jedini izbor koji je postojao ili je to nešto... Ja sam počeo da igram fudbal, da treniram u Prokuplje, mi je stari brat moj Mirko Vladović igrao za prvi tim Topličine, ja sam krenuo njegovim stopama, manje sam igrao 8 godina, on je bio prvo kvaliteta fudbaler. Znači, bavio sam se ja više, sa više sportova, bio ti atletikom, skokom u dalj, ja sam bio jedan od rekordera pionirskih u Republici, pa sam se bavio boksom, pa sam se bavio streljaštvom, fudbalom, tako da, ali fudbal mi je ostao, normalno to je bio deo mene. I ja sam, znači, došao u Radnički, bio sam četvrti razred gimnazije, ja sam ovdje završio Svetozar Marković gimnaziju, ovdje sam završio, posto da sam upisao pravni fakultet, to mnogo više. Hvala. Gospodine Jovanoviću, kada svi osvrnete na svoju karijeru, da li biste nešto menjali i šta biste menjali i šta biste poručili onima koji tek kreću u te fudbalske vode, šta biste im savjetovali? Pa da što duže budu u svom gradu, to je potreba jedan, ima vremena, nije kasno ni posle par godina u prvom timu otići u neki bolji klub u našoj državi i u inostranstvu. To je zaista teško, deca već sad odlaze iz Niša još u 12-13 godina, van granica Srbije već u 17-18, već sa 20 godina ti si već mator, 21 oni te i ne gledaju, tako da to je najveći problem. Nekako sva ova savremena tehnika i dostupnost i drugih liga i Messi, Ronaldo, Mbappe, sigurno utiču na razvoj dece, svi sanjaju o Barceloni, o Realu, niko o Radničkom ili o Zvezdi, Partizanu, nego tamo. Evo, čuli smo da do 28 godine nisi mogao da napustiš zemlju i onda možeš i da praviš tim na dve, na tri godine, na četiri, to je sad nemoguće, nažalost. Ko je po vama ostavio neizbrisiv trag u fudbalskom klubu Radnički od igrača, ko je vama bio uzor, to sam htjela da spitam. Pa dobro, uzor, pazite, svaka sezona donosi nekog ko se izdvojio od svih ostalih, međutim, svako ko je uzor je jedan. Pored mene, naravno, to je i Reče Stojković, moramo da rešimo koje rekorde u Radničkom. Dalio Bradović ili Reče Stojković, on mi je lično rekao da ima preko 700 utakmica. A danas je rekao da skoro 800 utakmica ne znam. Ne znam, to moramo da rešimo, eto, to su neki. Kažem nešto, ja sam danas dozvolio na to pitanje, ja mislim da je on imao toliko treninga. Da reći, ja moj veliki drugi prijatelj, mi se čujemo svakodnevno i rekao sam da više ne falsifikuje broj utakmica, broj treninga i tako. I to... Piše u enciklopediji sve. Piše sve enciklopediji, ja nisam pisao enciklopediju. Znači, on imao toliko treninga, ali on se je stavio da je to i on sad u osnovnom klubu, tako da... Kaže, reči ima skoro 800 utakmica, ja računam nešto u utakmice svaki treći dan, uče bio je isto. Toliko godina svaki treći dan igra utakmica, ali dobro. Dao sam odgovor, znači to su treninzi, to je ono uvrta. Znači, zaista teško nadmašiti. Gospodine Đorđeviću, kada možemo očekivati knjigu koja je u nastajanju, kako je istraživanja i ko će li to biti skoro? Mislim, ide dobrim tempom, budući da sam stavio dosta dugo dok smo se stavili u neku vremensku liniju sa ove događaje koji su bitni. Sada kako to ide kao proces, mislim, menjuju se stvari u hodu, to je sad već sada stigao što da bude jedna više dokumentaristička knjiga, nego će da bude fikcija. I najvjerovatnije će da bude u pitanju grafička novela, dakle nešto što je onako malo popularnije, privlačnije i mladim ljudima i tako dalje. Neka vrsta istorije, biografije kluba, sada kad imamo sve ove važne i neophodne informacije da sklopimo cel taj mozaik, misle će biti do kraja godine sigurno. Kao predstavnik navijača Meraklija, šta biste mogli da poručite
mladim navijačima koji tek treba da dođe i da bode svoj klub sa tribina? Ja bih pre toga iskoristio priliku samo da se podsjetimo, pošto mi to na svakoj utakmici se radimo, a danas mi smo podsjetili da trebali bi naš klub u svojoj istoriji među brojnim velikim fudbalerima kojih je stvarno jako puno, ima jednog sjajnog velikog fudbalera koji nažalost nije dočekao i nije doživio da doživi taj uzlet fudbalski, to je Ivan Krstić Beli, kome se desila strašna tragedija. Mnogo godina prošlo od onda, međutim, nekako je ostao žal kod svih nas jer smo bili sigurni da je taj dečko neki, ja da kažem, novi Pixi, da sa njim Radnički može da napravi ovaj neki novi uzlet. Volio bih da mladi ljudi pre svega čuvaju sami sebe jedne druge, da budu solidarni jedni sa drugima, da se pomažu kad god mogu, da čuvaju ovaj grad i da prosto znaju da činjenica da su oni navijači Radnički, navijači gradskog kluba, da to nije ništa što je previše posebno, nije to ništa što je previše mnogo važno, ali nešto što je vrlo bitno. Bitno u smislu da vas izgrađuje kao ljude, da vas izgrađuje kao Nišlije i da vam daje mogućnost da sutra možete da se oslonite jedni na drugi. I to je najbitnija stvar u životu. Tako da čuvajte jedni drugi i čuvajte to što imate. Više jednu konstataciju, jednu zadovoljnost, prvo s svim ovim govornicima večeras, ja sam Marko, imam tu sreću i tu zadovoljstvo da imam posao koji volim najviše na svetu, jer radim u klubu za koji navijam Partizan. Zbog svih ovih ljudi i zbog ljudi sa te tribine, ja sam zadovoljan taj klub i prosto mi je prirodno da mi iz Niša Radnički nosim u srcu jedna. Na toj tribini, kao što je Vlado malo pre rekao, a kao što smo svi mi ovde mogli da iskusimo, prosto nema razlika. Tu su formirane i ekstremno leve, ekstremno desne ideje, nema tu ni bogatih, ni siromašnih, i ta tolerancija i ta energija, ja bih volao da, i to bude poruka mlađim navijačima, da iskuse iz tog grota i da osjeća tu strast i tu neku tu ljubav u najčistijem i najlepšem mogućem svom izdanju. A ove godine, slavit će 100 godina, želimo i u ime svih ovih ljudi koji su iza mene, i u ime fudbalskog kluba Radnički, koji je domaćin i koji proslavlja ovaj veliki jubilej, koji je 23. u nedelju na centralnom gradskom trgu, proslavljeno to i na muziku, gde će biti pozvane i sve Nišlije, pod vedrim nebom, da ceo grad slavi jer veliki jubilej. Hvala svim govornicima, hvala što smo podsjetili na sve ovo večeras. Znam da će mnogi anegdote koje nisu baš za tribinu kasnije biti na marginama pričane. Možda da čujemo još nekog, možda i ove najmlađe šta oni vide i kako vam jeste će kluba. Hvala. Evo ima. Da li još neko ima neko pitanje, konstataciju, nešto što bi želeo da... Izvolite, gospodin. Dobro večer svima. Ja sam trenutno predsednik gradske opštine Palilula, na čijoj se teritoriji nalazi. Veoma mi je veliko zadovoljstvo da povodom ovih 100 godina postojanja kluba uzme i opština Palilula učešće. Posebno će Palilulsko veče biti posvećeno tome, a za ovu nedeljnu bakljadu gradska opština Palilula vam donira 100.000 dinara da napravite jedan svetlo. Moju ženu, malo pre nas je ovaj najmlađi naš ovdje član verovatno podsjetio za stadion, ja bih samo onako jednu moju ideju, ako je prihvatite normalno jednu te legende Pantelića i Kneževića, voleo bih ja da se severna tribina zove po Panti, južna po Knezu, sa Pante sa severa dao go najbolje tada Mariću, Knez je jedini verovatno u istoriji fudbala koji je 40 godina ostvario penziju Radničkom, a evo jedna lepa ideja da istu se zove pobeda. Hvala. Izvolite. Ja navijam da Radnički će dežurati.
Mnogi generacije su poslali do Čiče, ali mi je kao kad ugledao na stadion, to je ruglo, ruglo. A im, dok je gradonačelnik koja nije iz Niša, gradonačelnik treba da bude Vučković, ljudi koji su odavljeni. Večeras pričamo, Arturo. Večeras pominjem one koji nisu tu, večeras pričamo o sportu i neka ovo veče ostane upamćeno po sportu. Još mogu da kažem, jer ima radnički boljih igrača i najboljih, mnogi generacije su prošle i žao mi je što više igrača iz generacije Obradovića koji su živ, među živima nije došlo i hvala vam lepo i nastavite i dalje da navijete za vašu organizaciju. Ja se u ime Niškog kulturnog centra zahvaljujem mojim gostima. Zahvaljujem se vama što ste večeras odvojili svoje vreme i posvetili ga fudbalskom klubu Radnički ovom velikom jubileju. Radničkom želim sutra pobedu na utakmici i da traju još narednih par 100 godina. Hvala što ste večeras bili sa nama.